Tokom letnjih meseci ponuda voća i povrća na staropazovačkoj zelenoj pijaci je raznovrsna. Asortiman je i danas bio dobar, ali je bilo manje kupaca zbog velikih vrućina. Zavirili smo u torbe i kese naših sugrađana, koji u sezoni uvek prednost daju domaćim proizvodima. Krastavce, onda paradajz, sad ću, ne znam, vidjeti šta još treba, meso, sir, mislim, pijaci je jako bogat, ima svega. Da li pratiš cene u marketima i na pijaci gdje je jeftinije? Iskreno slaba sam po tom pitanju, ali pošto sam stala na pijaci, onda je pijaca jeftinije. Povrće. Jel to po spisku nekom ide? Po ženinom. Jel ste redovni na pijaci? Jesam. Jel pratite cene? Po, zavisi, da. Kako biste ocenili danas ponudu ovdje? Dobru. Jel skupa pijaca? Nije. Paradajz su na pazovačkoj pijaci nudili za 120 dinara kilogram u zavisnosti od sorte. Krastavci su koštali 50 dinara koliko su bile i tikvice. Babura je imala cenu od 50 dinara, dok je crvena ajvaruša paprika koštala čak 500 dinara. Svežu šarenu boraniju prodavali su za 300 dinara kilogram, cveklu za 100, kukuruš šećerac 3 klipa za 100 dinara. Za kilogram krumpira trebalo je izdvojiti 80 dinara. U voćnoj ponudi kajsije su na izmaku, a dosta se traže i višnje, kažu prodavci. 120 dinara. Kako ide prodaja danas? Super ide, odlična je prodaja. S obzirom da je velika vrućina? Pa izdržava se. Zašto kupuju domaćice višnje? Najviše za kolače i sokove. Koja je ovo sorta višnja? Marela, ali Šumadinka iz Srbije. Nije naša sremska. Naša sremska je mnogo slađa, a ova je zenijansu kiselija. Malo trešanja, malo višanja, malo kajsija. Paradajza, dve, tri vrste paradajza, šljiva, bresaka. Kajsija će biti malo jeftinije nego što je sada, trenutno 150 dinara, a bit će za spremanje na 100 dinara. Zabeležili smo dalji pad cene breskve i nektarine, čija cena ide od 60 dinara, i borovnice koja sad košta 500 dinara, dok su skuplji limun i jabuka, koje skoro da i nema na lokalnoj pijaci. Pronašli smo i smokve i ribizle za 200 dinara. Malina će ove sezone imati rekordnu cenu, kažu prodavci, i košta će 1000 dinara kilogram.